I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabrijom, ljudi. Izašla nam je nova pesma od Bake Praseta. Svi ste čuli o čemu se dešava. Ja moram da se spremim jer ovo nije uopšte za zajebanciju. E sad, ja se ne vidim uopšte, nadam se da je Joker na pravoj strani. Iskreno, ljudi, moram da vam kažem da sam čuo pesmu. Pesma gori, ali kao što vam kažem, korona uopšte nije za zajebanciju, tako da morate da se zaštitite, iako znamo da je Bakica ubio, da budete spremni kao pravi doktori da pogledamo ovu pesmicu koju je Bogdan objavio, tj. Odradio. Mislim, pazite, ja znam već da gori pesma sigurno, spot i dalje nismo videli. Tako da neću mnogo da dužim, znate šta treba tu da uradite. Emeri moji dragi, to je da uporite jedan like. Možete i jedan subscribe ako niste, ako ste novi, mislim, ne znam što čekati. Inače, u 5 sati igram meč, polufinale Grčke lige, ne znam kada će izađe klip uopšte. A hajde mi da uđemo u ovaj pregled da vidimo kako nam je to Vokiša spremio novu pesmu, korona, haha. Ok, mogao sam makice da popravim maskicu, sa obzirom da sam bio skroz na pogrešnoj strani. Ljudi, 2 sati i 25 minuta, ima 262.000 pregleda i 74.000 lajkova već, tako da hajde. Jebate, ne mogu da pričam, a kako ću raditi reakciju ovako, ništa se ne čujem i ovako, ne znam, dobro. Disclaimer, ostanite kod kuće, sigurno. Reci, ovo je ispred njegove gajbe, pošto nije mogao nigde drugi da snima. Već smo skontali koja je pričica. Toilet papir, 8 plus 2, idemo, debug, edit, kao i uvek. Koko korona, 22. Ujebate. Njen dva. Korona, korona. Ček, kako je prelaz. Bolje je da skinem ovo sranje, ja se ne glupiram. Kako je do jaja što pravi spot, znači opet vraćamo se na neke početke gde nema mnogo cimanja, ono, bukvalno samo mašta i ideja koju iz glave bacaš za spot, ispred gajbe, u garaži, znači bukvalno nije izašao iz kuće, mislim jeste, ali je ono, zajebancija spot na maks, tako da. Rege, kako ga je stavio, ceo šajim se, znači bukvalno ovako, šajim se, na 3 mjesta se šali. Ček, to je neparan broj, znači da se zapravo šali, ono, negiranje pa, ajmo. Čekaj, a zašto Čoda je izdao, brate, i nije stavio masku? Au, brate, on se ne štiti, ovaj momak ovdje se ne štiti. Jako neozbiljno, znači jako neozbiljno, ok, razumemo, Bogdan mora da priča, ali to da je jako neozbiljno. Moja braća je kako vakanda, idemo bolnicu u kolicima, vozi me, tvoji su simptomi, glava jako boli me. Koliko je dobro. Ja sam baka, ali ne bojim se, sa mojim dedom, a sam solom prskom policu. I sada gledam, nigde nema toale papir, ej, police prazne, ljudi prazne, baš sve godamice, u redu čekamo. Iskreno, mnogo mi se sviđa što je ubacio bukvalno sve, ono, i da se čisti, i da se čuva, i da budete safe, kao što je, brate, dobro im trenutno safe, tako da, iskreno, pesma, za svaka pohvala, iskreno, nemojte sad i to, ono, kao da je zajebancija, kao da je sprdnja, znači, morate, ne zbog vas, već zbog starije populacije, zbog vaših roditelja, tako da, ljudi, štitite se. Evo, ja sam bio u prodavnici bez zajebancije, tako sam i dobio ideju, ako sam zaista bio u prodavnici, naravno, od kumana majica, bože, maska i nove rukavice, tako da, evo, kako cepa hranicu. Kogu kida Check out my potato, cash, take out,
maskice. Iskreno, mnogo mi se sviđa, znači znam da pauziram previše, ali mnogo mi se sviđa sam koncept. Znači kako je došlo do ideje da se u ambulantnim kolima kao da se bude, malo podsjeća na Eminema, neću lažem, iako nema nikakve veze, mislim. Ali taj koncept, ono negde, iskreno, preško. Sad će svi u hejtu, baka Eminem, ne, nije baka Eminem, ali brate, koncept kao ideja, pogotovo recimo u Rap Godu, kako se Eminem ono budi, onako ste iz ambulantnih kola, to se on je bio kao matrisu privezan i kreće da gazi. Ako neko kašlje, makse, sorry, samo pazim se. Korona, ček, stani. Tera, u komu šoku mu je deda dok on ovo radi. Ali ne mogu vani, u karantinu sporo prolaze mi dani. Korona, kutona, ček, stani. Korona, na ulicama svuda su žandari. Korona, kutona, dosadno je, ali ne mogu vani, u karantinu sporo prolaze mi dani. Kaos. Ujate, koliko dobro. Koliko fucking dobro. Hashtag ostanite kod kuće svi. Ne, pesma je fucking haos, spot također je snimano u dvorištu kod zgrade, pao sneg jebote u martu, on snimio kidanje. Dobro, iskreno, pesma kida, meni se mnogo sviđa osvjetljenje, sranje, nikad gore, ali brat je tu da se zaštiti. Dobro, komentarišo da je pesma bila haotično dobra, ovaj Joker baš me ne voli ljudi. WTF, ajmo si jedan cringe u komentarima, ja sam ga ubo, evo ga, 7 godina kasnije, tako da ljudi, ako trebamo da ocenjujemo bakicu, ja ne mogu pričam s onim, ja ovako već ne znam da pričam kamo li s onim sranjima, evo, nosite maske, čuvajte se, pratite moj meč u 5 sati protiv Pirsosa za EU Masters, i da uživajte ovoj pesmi, lajkujte je, gradite, bacite da ima što više pregleda, da oborimo neke nove rekorde, sajista pesma Kida, dobra zebancija, odličan comeback na scenu, tako da veliki pozdrav za bakicu, a vi, ako vam se svidio ovaj klip, opalite like, subscribeite za Bosnate Damer, rupite do zvonca dok znate kada streamujem, kada izrazi neki klip, vidite kako je kontaminacija, neko, bože, što sam ne izgovorio, sve u haosu, ali šta da se radi korone, čuvajte se, a mi se gledamo na sljedećem klipu, da. Peace.